osnovna škola ne bi trebalo da bude toliko komplikovana. Niko od nas nije napravio karijeru na onom znanju koje je dobio u osnovnoj školi. Niti sam ja postao elektroinženjer, niti je lekar postao lekar, niti je keramičar postao keramičar, zahvaljujući onome što je naučio u tih 8 godina. A šta je bitno da se nauči u tih 8 godina? Da barata svojim jezikom, ili jezikom, možda i stranom, ali da nauči da barata jezikom. A to znači da ume da sasluša, da ume da razmisli, da ume da napiše, a da bi dobro napisao mora da ima vremena i da organizuje svoje misli.